dobrodošli u Dodin svet. Danas vam snimam utiske o nekim novim proizvodima koje sam koristila u prethodnom periodu, nema ih mnogo, ima ih oko 10-ak i hoću da podelim svoje utiske sa vama i da vas zamolim, ukoliko se niste pretplatili na moj kanal, da to i uradite. Hoću prvo da vam pomenem proizvod koji me, nažalost, jako razočarao. Iskreno nisam verovala da će se to desiti i ukoliko me pratite već neko vreme, znate da sam toliko hvalila i toliko sam pričala o ulju za skidanje šminke sa kamilicom iz The Body Shopa. Ovo je ulje za skidanje šminke od kamilice i ne pričam o njemu samo zato što je u promenjenom pakovanju, već zato što proizvod koji je unutra, po nekom mom mišljenju, više nije isti, bar meni ne radi one stvari koje je radio ranije. Što se tiče samog pakovanja, on je nekada bio u pakovanju od 200 ml, a sada je to smanjeno na 160. Što se tiče ovog gornjeg dela, gore ima pumpicu, sada nema, sada ima ovaj otvor kroz koji izlazi proizvod. Ja ću vam ostaviti sliku da možete da vidite ukoliko ne znate kako je nekada ranije izgledao, ali po nekom mom mišljenju ta pumpica je bila najpraktičnija stvar koju ovaj proizvod imao i jako sam ga voljela ne samo zbog samog proizvoda, već i zbog te pumpice. A što se tiče proizvoda unutra, proizvod je nekada bio tamniji nego što je sad. Sada je puno ulja, barem meni mnogo više uljano ostaje na licu. Nekada sam mogla samo vodom ovako da prođem i vrlo malo umivalice da stavim i da to skinem. Sada baš osjećam onako ulje pod prstima kada krenem da rastapam tu šminku, tako da je jako nauljano, što meni strašno smeta. Ne iritira mi oči, međutim mnogo slabije skida maskaru. Recimo maskaru High Sky koju ja sad koristim skoro da ne skine uopšte kako treba, već mi ostane onako crno sve ispod očiju, ranije mi se to nije dešavalo, a neke druge maskare skida ok, ne mogu da kažem, ali zaista mislim da proizvod više nije onakav kakav je bio ranije. Ne znam šta su radili osim promene pakovanja, zato što sad je sve u onim ekološkim pakovanjima, ali definitivno su nešto promenili, što se meni ne dopada. Ja nisam probala onaj balzam, ne znam kakav je on, ali ovo ulje neću kupovati. Inače, ja ga koristim ni mesec dana, evo vidite koliko sam potrošila, potrebno je mnogo više proizvoda nego što je trebalo ranije da se ta šminka rastopi, tako da to je još samo jedna od stvari koja mi smeta. Ukoliko imate preporuku za neko ulje, vi mi pišite dole, a da je dobro, ja ću nastaviti da isprobavam. Ono što mi takođe nije jasno jeste to da je smanjena količina proizvoda, a da je cena viša nego što je bila. Ja sam ga uzela na nekom sniženju, ali opet je to previsoko. Dalje od proizvoda imam ovu Aphrodita Young and Pure penu za čišćenje lica i ovo je za smanjivanje pora i za smanjivanje tih nepravilnosti na licu. Ima 150 ml i ovo je nešto što mi se jako dopada. Nisam ranije koristila ovu Aphroditinu penu, ali neku drugu jesam, čini mi se, i bila mi je takođe jako lepa. Ali ono što mogu da vam kažem o ovoj peni, što mi se jako dopalo, jeste da sam u danima pred ciklus, meni se obično pojavi neka baš onako velika bubuljica koja iskoči na nezgodnom mestu ili iznad usne ili kod obrve ili na nosu ili tako negde. Međutim, u ovom periodu apsolutno nijednu tu veliku potkožnu bubuljicu nisam dobila, tako da mi je lice zaista čisto i nekako imam utisak da je ova pena doprinela tome. Ja sam uzela na sniženju u Liliju, bila je možda oko 400 dinara, inače je standardna cena oko 700, možete pronaći takođe u DM-u. Koristim već nekih 10-ak dana i zaista sam zadovoljna šta radi za moje lice. Mislim da u letnjem periodu jako dobra za mastani mešoviti tip kože, za suvlju iskreno ne bih preporučila. Dalje imam kremu za lice, krenula sam tako po redu, ulje, pena pa krema. Ovu Seba Med, nju sam dobila za rođendan, ukoliko ste gledali moj rođendanski haul, i nikada ni jednu kremu od Seba Med kozmetike nisam koristila. Ova je anti-aging, ima Q10 zaštitu i za osetljivu kožu, pH vrednost je 5,5 i kažu da smanjuje bore nakon 28 dana. Ja još uvek ne koristim 28 dana, ali ono što sam primetila jeste da mi je malo povećala elastičnost kože, nekako čini mi se da je lepša, da je zaglađenija i ne znam da li će smanjiti bore, iskreno rečeno, ali to nije toliko bitno zato što samo osjećaj kada stavimo ovu kremu je predivan na licu, nije uopšte masna, nije ni gusta, sad ću da vam pokažem, a potpuno je bela, evo ja sam je ovoliko potrošila za nekih 20 dana koliko je koristim, jako lepo upija
moje lice. Kao što rekoh, ne ostavlja mi taj mastan film i ujutru se probudim sa savršenom kožom. Eto, toliko mogu da vam kažem za sad koliko je koristim. Jako mi se dopada, ima 50 ml i svakako ću nekad u životu kad je potrošim kupiti ponovo. Ja je koristim na vratu, licu i dekolteu i boga mi stavljam onako pozamašnu količinu kreme, ali stvarno je nisam mnogo potrošila. Onda jedna maska, ovo sam pokazivala u holu, inače nisam pričala o njoj zato što je tada još uvijek nisam probala. U pitanju je Cafe Mimi, maska sa kolagenom, takođe u sebi ima Fukus i Laminariju. Inače ima 110 ml i mogu samo da vam kažem da mi je lice jako lepo nakon korišćenja ove maske. Ostavlja mi kožu onako zaglađenijom, blistavijom, lepšom, mekšom na dodir i to mi se mnogo dopada. Inače ovde piše da se drži nekih 15 minuta, ali ja je držim dok se ne osuši u potpunosti. Stavim je negde kad se vratim sa posla, otprilike skinem šminku, stavim nju i držim je dok ne odem na tuširanje. Znači neka 3-4 sata je sigurno držim na licu, koža mi je predivna na dodir nakon nje. Inače je ovakve neke teksture, inače ukoliko koristim još nekih 7-8 puta uopšte nisam mnogo potrošila. Što se tiče njene teksture, takođe je onako lepo upijajuća i nije uopšte masna, ne treba ni velika količina da se nanese da biste prekrili cijelo lice. Ja takođe malo spustim i na vrat, tako da dopada mi se jako i ostavit ću vam, inače o svim ovim proizvodima, ukoliko budem našla linkove, ja ću vam ostaviti dole da možete nešto više i o samim proizvodima da pročitate i o tome šta sadrže i ukoliko postoje neke cene da vidite i kakve su cene. Ja sam ovu masku uzela na sniženju, inače ima nekih raznoradnih. I još jedan proizvod za lice od Cafe Mimi brenda, odnosno za usne. Ovo je nešto što liči na EOS balzam, u pitanju je takođe balzam i mislim da je ovo sa crnom algom, čini mi se da se drži u sebi. Ovako na prvi pogled deluje jako interesantno, ali ja kad sam stavila, na primjer, prvi put, delovalo mi onako prilično plastično, zato što kad prvi put namažete imate takav utisak kao da mažete neku plastiku na usne, ali onako malo voskasto i nije uopšte teško na usnama. Ono što mogu da vam kažem je da mi toliko lepo nahrani usne i predivno. Ja sam recimo imala neku pukotinu tačno na sred i do ujutru je već onako prilično zatvorio tu pukotinu, tako da mi je vrlo lepo nahranio usne to veče. Inače stavljam i uveče i ujutru, uopšte nije masno, nije teško, ne ostavlja taj neki težak film na usnama, već onako vrlo blag, mada ja to mažem 3 minuta od prilike, da mi ostane što više, zato što ja volim taj osjećaj sa balzamom, ali naravno ne morate, možete namazati samo jedan sloj i to je sasvim dovoljno, tako da vrlo lepo stvar radi za moje usne, dopada mi se, zato što su one pogotovo u ovom periodu onako malo isušenije i ispucalije nego što bi trebale da budu, verovatno. Onda jedan koji mi se jako dopao. Znam da su mišljenja podeljena što se tiče ovog sjajnog Kupu Aku peelinga i on ima 200 ml, međutim ja koliko ga koristim uopšte ni do dna nisam stigla, negde sam malo više od polovine potrošila, koristim ga već neka 2 meseca unazad i to prilično aktivno. Što se njega tiče, znam da su mišljenja podeljena, kao što rekoh, ali meni se dopada. Ima malo više ulja u sebi, ukoliko ne volite taj uljani osjećaj na koži, pokušajte da ga izbegnete. Ima šećer unutra, šećerni peeling je u pitanju, ima krupne čestice, jako je grub, morate da pazite sa njim, ja ga nanosim na suvu kožu zato što tako volim, ja volim te grube peelinge koji mi tako dobro ispilinguju kožu i ona ostane mekana i nežna, sa ovim je i negovana posle, ne moram ništa od losiona da namažem zato što mi ovo jako lepo nahrani kožu i kada se skida, osjeća se onako to ulje, malo se teže ispira, međutim meni to zaista ne smeta, znam da nekima smeta, ali meni ne. Što se tiče mirisa, ima lep miris, iskreno dopao mi se, ali znam koliko padaju u nesvest kada pričaju o njemu, nije sad neki peeling za padanje u nesvest, ali jeste jako dobar, mislim da zaista dobro radi to čemu je namenjeno i mogu da vam ga preporučim. Jedan proizvod o kome sam čula takođe podeljena mišljenja, u stvari pre nekog vremena sam gledala videe gde su devojke jako hvalile ovaj proizvod, međutim u poslednje vreme slušam samo kako ga nešto kude, ne dopada im se, te razvlači se taj gel i tako dalje, pa ne znam, eto, ja ću vam reći kako je moje mišljenje o ovome. U pitanju je Jessa gel za intimnu negu.
On u sebi ima 300 ml, ima aloe veru i mlečne kiseline, pogodan je za osetljivu kožu, održava prirodni balans i pH vrednost, bez parfema je za svakodnevnu upotrebu i pogodno je za vegane. Ja sam ga uzela u DM-u pošto je ovo njihova marka i iskreno za jedan ovakav proizvod meni je ovo sasvim ok. Ono što mi je bitno jeste da mi ne izaziva iritacije tog područja. Inače, ja sam nekada davno koristila te gelove i najbolji mi je bio, čini mi se, Lacto-Gin, mislim da se tako zove. Nisam sigurna da li ga još uvek ima, verovatno ima, ali ako me pitate da li je bolje kupiti neki jeftiniji ili skuplji, ne znam šta da vam kažem. Ovo je recimo na jeftinijoj strani, međutim, meni je baš ok, a mislim da su i ti skuplji isto jako dobri. Sad, zavisi kako za koga. Ukoliko koristite ovakve stvari, pišite mi koje su vaše preporuke za ovo, da li koristite ovaj ili neki drugi i kako je vaše mišljenje. I nešto što nekome ko se ne brije možda nije bitno, međutim ja sam ovo leto provela brijući noge i izbrijavajućih, tako da je meni ovaj proizvod bio fenomenalan i jako mi je drago što sam ga otkrila. Ukoliko me pratite, znate da se kunem u one Venus Gillette brijači, da su jako, jako dobri. Međutim, prolazila sam negde u maju možda kroz DM i videla ovo na sniženju. Ovo je inače muški brijač, u pitanju je Big Flex 3. I prodaje se ovako u komadu, a prodaje se, ja mislim, i u pakovanju da postoji. I u komadu košta 130 dinara. Ja sam uzela jedan da probam za početak i jako mi se dopao, nije mi ostavljao uopšte iritacije, nikakve posekotine, baš mi je lepo brijao noge i jako lepo radi sa onom gel penom iz DM-a, to odmah mogu da vam kažem, tako da za izbrijavanje mi je bio jako dobar. Ja sam vrlo zadovoljna ovim i nastavit ću da kupujem, pritom cena od 130 dinara je zaista smešna. Imam jedan proizvod za kosu, u pitanju je dvofazni sprej od Rozen Biokozmetike i ovo je za termozaštitu, takođe u sebi sadrži prirodni ekstrakt svile za elastičnost i za sjaj kose, takođe kažu i da oporavlja kosu. Ja stavljam samo na krajeve nakon pranja, može da se stavlja i na mokru i na suvu. Meni se dopada i jedna i druga varijanta, s tim što nekako više volim da stavljam na mokru. Ja sam sad promućkala, ali naravno, pošto u dve faze uvek promućkate pre nego što naprskate. Ima jako lep miris, jako lepu pumpicu, odlično izlazi proizvod i čini je jako mekanom. Ja stavljam samo na krajeve i za krajeve mi je odličan. Vrlo lepo mi je cijela ova kolekcija oporavila kosu, tako da i moja frizerka je zadovoljna i ja sam zadovoljna i imate moju preporuku za ovaj proizvod. Takođe imam još jedan sprej, ali ovoga puta za osvežavanje posteljine, ovo je inače mist za posteljinu i u pitanju je Planet Pa Avonova kolekcija aromaterapiji sa francuskom lavandom i ekstraktom ulja kamilice. Postoji mogućnost da vam se ovo ne dopadne, međutim ovo ulje kamilice toliko ublažava tu lavandu i uopšte nije tako jak miris, tako da mislim da će se i onima koji ne vole lavandu dopasti. Ima 100 ml u sebi i ja ga koristim već 15 dana, potrošila sam pola. To je dokaz o tome koliko mi se sviđa, ne koristim samo na posteljini, koristim i za prskanje po sobi, ujutru, uveče, u toku dana, kad god hoću da mi zamiriše tu nešto što je oko mene, ja ovo naprskam. Jako volim inače da legnem u čistu posteljinu i namirisanu i najviše volim taj osjećaj kad prvi put legnem u čistu posteljinu nakon pranja. Tako da ovaj sprej zaista pomaže da se neka ta svežina održi i jako mi se dopada, tako da ću ga kupovati i dalje. To bi bilo sve za ovaj video. Nadam se da ste uživali. Pišite mi ukoliko koristite nešto od ovih proizvoda i kako vama rade posao, da li vam se dopadaju ili ne. A mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!